U Gunjacima kod Pecke, opština Osečina, u domaćinstvu Budimira Jovanovića bere se kukuruz kao nekad, uz pozajmu. Imamo nas jedno oko 10 do 12, tako se pozajmamo, to su sve komšije. Juče smo brali kod jednog, danas kod mene, još imamo jedno 5-6 dana i završavamo berbu ove godine. Mi beremo po starinski ručno i pre smo malo brali, komili smo na struku smo brali, nosili kući, vukli i brali i komili deca. Kupili mi oljenu, a matori su komili. To je bilo malo druženje, bilo malo lepše, a sad je malo manje naroda i onda moramo ovako da beremo, nema ko uveče na komidbu. Manje deca su otišla malo iz sela, valjda će se malo vratiti, ako bude bolje vreme bilo, a trebalo bi sada bude. U vezi sela, valjda sad imamo i ministarstvo novo, ovo za selo i razvoj, pa će valjda deca malo da se vrati, da nas bude više u selu. Pa prvi put sam u Pozajmini kod ujaka na branju, pošto su i oni bili kod nas pre par dana. Danas vraćamo branje kukuruza, tu smo tata i ja. Berem kukuruz, to mi je uloga danas, žanjemo šarovinu, povežemo, kukuruz pokupimo u prikolicu i kad dođemo kući, naravno, svi to istovaramo u čardak. Jedan dan se bere, jedan drugi dan se žanje, sprema se za stoku, da poveže se, da rani se preko zime. To nije neka hrana, ali to čisto da ima da nije prazna. Dolači se kući, dene se u šarunjake, stoga je kako ko zove, tako kod nas kažu šarunjaci. I sad dene se to spremi se da ima za cijelu zimu, za cijelo proleće, leto i za iduću godinu. Kod mene su bili isti ovi berači što su beru danas ovde. Imam isto sejem kukuruz, sejem i beli i ovaj hibridni žuti. Beli se kukuruz sejem radi proje, radi da imamo, jede se to u sir, kajmak, sprema se proja, sprema se cicvara, kako ko zove, projara, svi proizvodi što idu od proje, jer je to jedno zdrava hrana koja je zaista izbačena maltene iz kuhinje, iz upotrebe. A verujte da je to kad doručkuješ ili ručaš, nebitno, ne traži se hleba cijelo dan da jedeš. Lepše je uz društvo da oberem kukuruz, da bi pozajmila sebi, da bi došli meni da pomognu da oberemo kukuruz. Šta mislite, da li je bilo bolje pre ili sad? Pa ja mislim da je pre bio narod zdraviji, bilo više njih i manje se radilo, ali je se više teže, malo su se više mučili što nije bila mašina. A sada kad ima mašina, više nemamo vremena, sve je u žurbi, sve se brzo se živi. Pa danas nema ko da zapeva, eto. Mogli bi ja i moj komšija da zapevamo, ali eto, nije mi došao, tu je jedan Lola što je dobar, sad treba dođe, on bolje da peva, ali stav redi samo nas dvojica kad nema to pesme, 5, 6, pre 5, 6, 10 žena je pevalo kad sam ja, dečkić, bio na branju. Znači, kad je doručak, one izmaknu se i počnu da pevaju, pa to je milina.